Poštovani prijatelji, ovaj video na temu Narcis i njegova žrtva nastao je kao moja potreba da podelim vlastito iskustvo i način na koji sam ja izašla iz tog iskustva kao pobednik, prvenstveno nad samom sobom, vidjet ćete. Neizmerno mi je drago da vidim da sve više nestaje sram koji stoji iza jednog takvog odnosa, osjećaj stida u stvari, koji žrtve neverovatno, ali istinito osjećaju. Da smo tu jedni za druge, da se piše na forumima, da se snimaju YouTube klipovi na tu temu, da postavljamo pitanja, delimo iskustva i da pomažemo jedni drugima. Vrlo dobro znam iz vlastitog iskustva da reč ne pomaže. Reč ne leči, reč ne pomaže, ali često puta se desi da u nekom razgovoru, u nekom iskustvu, da nešto klikne, da dobijete inspiraciju i ono što je važno da znate da niste sami i da je uvek tu neko da vam pruži ruku. Ali kada odlučite da izađete iz toga. Pružit će vam ruku i ljudi koji će slušati vaš jad i patnju i samo sažaljenje. Takvih će se verovatno naći mnogo više. Ali će se naći i ljudi koji će vam pružiti ruku prijateljstva i saosećanja i razumevanja i sa iskrenom željom da vama bude bolje. Šta su sad to? Znači ja izbegavam zaista u zadnje vreme da ljudima lepim etikete i stikere, da je neko, ne znam, ovakav ili onakav, ali za potrebe ovog videa da kažemo da je reč o odnosu manipulatora i njegove žrtve. Manipulatora, odnosno narcisa. Vidite kako lepo ime. Kako lepo ime ima manipulator, narcis. A žrtva je i jadnica. Ja sam dosta i pokušala i da čitam na tu temu. Prvenstveno stoji ovdje moja odluka da iz tog odnosa koji je bio takav kakav jeste, izađem kao pobednik. Da ne izađem podvijenog repa, da ne izađem kao žrtva i da vratim svoje dostojanstvo. Znači, puno sam ono što kažu radila na sebi, puno sam čitala i ono što je mene žestoko iznenadilo jeste to da na temu narcisa i njegove žrtve nekih, po mojoj slobodnoj procjeni, nekih 80% tekstova se svode na to kakav je narcis i kako se on ponaša i kuku majko, jadna žrtva. Samo kratko, pošto su ovi videi ograničeni, znači kakva je osoba narcisoidna, manipulatorska osoba, to je znači osoba, prvenstveno to je osoba u koju se mi zaljubljujemo. Znači koja ima neki svoj šarm, koja je neko ko je možda elokventan, šarmantan, duhovit, ko se onako trudi da vas šarmira, da vam ugodi, da vam uđe pod kožu. I to je u stvari najlepša faza i koju ja zovem medeni mesec, dok ne vidi da ste vi pali i da ste se zaljubili. Tada medeni mesec prestaje i vi se suočavate sa osobom koja kontroliše i vas i vaše ponašanje i vaše postupke. Da bi manipulator održao tu neku grandioznu predstavu o samom sebi, ima potrebu da stalno drugima govori šta si to uradila, ko ti je ta drugarica, zašto ona dolazi, šta non stop zoveš ovog, na šta si potrošila pare, kako si to skuvala i postepeno, znate, vi se nađete u nekom čudu, šta je sad to, kakvo je sad ovo hlađenje, i uglavnom se pitamo šta sam uradila loše, otkud sad ta promena. Postepeno se desi da budete izolovani i od svojih prijatelja i od svojih rođaka i da postanete i čutljivi i čudljivi i
razdražljivi, da loše spavate, da ste umorani, da non stop živite u nekoj strepnji i da hodate po jajima. Također mogu da slobodno kažem da je znači osoba manipulator spremna apsolutno na sve da bi ostvarila svoje ciljeve, da ume da se ponaša izuzetno okrutno, da laže, znači bez da trepne, da nema prijatelje, da nema prave iskrene prijatelje, da stalno ima potrebu da nekog spusti i da nekome traži mane. A i sami se zapitajte kakva je osoba koja mora da se popne na glavu ili na ramena nekom da bi izgledala više. Sad, ne daj Bože, naravno tu postoji, ako ste zavisni finansijski od njega, to je isto prilično teško. Ako imate porodicu, decu, ne daj Bože ako je fizički nasilan, stvarno ne znam, situacije su razne. Ono što sam se ja onako u jednom... Znate kako, bez obzira na to, da li ste vi još uvek u toj vezi? Mislim, pazite, ja ne kažem nikom ni ostani, ni hajde, ni nemoj. Svako treba da odluči za sebe. Ali onda bi bilo fair prema samom sebi reći ok, ja to tako hoću, ja hoću da povlađujem, ja hoću da umanjujem sebe, da bi taj neko izgledao veći, ja hoću da se ponašam onako u skladu sa njegovim očekivanjima ili njenim. Dakle, onda znači vi se ni ne osjećate kao žrtva, onda je to slobodan izbor i onda je to mislim, ok, ako je za vas ok, i za mene je ok. Ako želite da izađete ili ako ste izašli iz tog odnosa, jer ja znam po sebi, znate, i kad je to završilo, ja sam još, znači, mesecima vrtila to. Osjećala sam se povređeno, jadno, nemoćno, besno, tužno. Prijatelji su se razbežali, verujte, ni sama ne znam kako se to desilo i trebalo je polako povratiti svoje samopouzdanje i svoje samopoštovanje. Od čega početi? Ono što bih ja svakako savjetovala iz mog ličnog iskustva jeste da ako je ikako moguće da počnete od sebe. Samim tim što negde i sebe stavljate u taj odnos, jer znate, ja sam rekla sebi, najprije sam pitala sebe, pa zašto baš ja? Zašto baš ja koja nisam zgazila mrava, zašto ja baš koja uvijek hoću da pomognem ljudima, koja je empatična, koja je nežna, koja je uvijek puna razumevanja za druge, zašto baš ja? I onda sam pomislila, zašto ne moja komšinica Dušica? Kako bi Dušica reagovala u tome? Znate, to je bio onda neki početak. Vi Dušicu ne znate, ali nadam se da imate neku Dušicu u svom životu. Dušica ne da na sebe. Dušica zna da kaže ne. Jednostavno, znamo svi gde su Dušicine granice. I to poštujemo. I dalje je volimo. Nije ona nikakva oštrokondža. Ne, Dušica je poštovana. I onda sam se ja pitala, pa kako bi Dušica reagovala u toj situaciji? Znate šta, Dušica ne bi ni došla u tu situaciju. Dušica nije ciljna grupa za osobu koja je manipulator i narcis. Jednostavno nije. Znači, imamo mi neke karakteristike koje upravo privlače jedan takav odnos. I onda sam rekla sebi, dobro, dakle, ja sam ipak učestvovala u tom odnosu. Nisam bila u komi, nisam bila onesvešćena, nisam bila drogirana, znači ipak sam ja tu opstajala i donosila odluke. Svaki dan. Znači, moram sebi da dam neki benefit za taj odnos, pa nije on sam bio u tom odnosu. Dobro, šta sam ja tu u stvari htela? Htela sam dobro. Htela sam ljubav, htela sam lepu vezu, htela sam da budem srećna, da budemo zajedno srećni. Sasvim je moguće, znate, da i ta druga osoba to htela. On je imao neki svoj način,
ja sam imala neki svoj način, da li je njegov odnos, da li je njegov način bolji od mog, pa znate, to je mrtva trka. Teško je reći, ljudi imaju neverovatno glupe načine da dođu do lepog ljubavnog odnosa. Zašto je moj bio neki bolji ili lošiji od bilo kog drugog načina? Znači, ok, da li je ta osoba ista ona osoba u koju sam se ja zaljubila? Pa izgleda da nije. Ali kad sam pogledala u gledalo, ni ja nisam više bila ta osoba. Bila sam, znači, jadna, tužna, rastrzana i sve ono što sam malo pre nabrojala. Da li ja zaista želim da ostanem u tom odnosu? Ne. Da li mi imamo još bilo šta zajedničko, osim što smo i jedno i drugo zaljubljeni u istu osobu i podređeni smo interesima jedne osobe? Ne. Znači, mi smo oboje zaljubljeni u narcisa. Samo što sam ja stalno čekala da se vrati onaj sa početka veze. Od toga nema ništa. Znači, ja. Čim vi dođete, čim sam došla do sebe, onda sam negde počela da analiziram. Vi nađite način koji vama najviše odgovara. Onda sam počela da analiziram svoje postupke. Jeste, ja sam umanjivala sebe, sklanjala sam svoje potrebe radi potreba nekog drugog, koji je prosto bio, znate, ja sam ekonomista, koji je prosto bio non stop jedna potražna strana, non stop neka potraživanja. I onda sam rekla sebi, dobro, znači, zašto baš ja? Na to pitanje sam otprilike negde sebi odgovorila. Ako tražimo uzroke, znate, onda to, mislim, vi probajte, ali, znate, ne znam da li su me volili u detinjstvu, da li su mi rekli, ne znam, ako budem dobra i poslušna, da će me onda voleti, a da me neće voleti. Mislim, znate, ali mi onda tu opet tražimo nekog krivca, pravi uzrok, mislim, što se mene tiče, i ne morate tražiti, to jeste gubljenje vremena, ali, mislim, samo izvolite. I onda sam rekla sebi, dobro, kako da ja vratim to svoje samopoštovanje i tu svoju moć, tu svoju ličnu moć. Jer, znate, samim tim što date sebi taj benefit, da ste učestvovali u tome, da ste donosili odluke, vraćate jedan deo svoje moći. I išla sam do te mere da sam rekla sebi, jeste, ja sam to htela. Ja sam to tako htela. Jer dok god sam tražila krivca, naravno da je krivac bio on. Bilo je dana kad sam krivac bila ja. Ali, znate, krivac traži kaznu. I opet smo u istom mestu. Opet se vrtimo u krug. Znači, ne treba tražiti krivca. On se ponašao tako kako jeste, ja sam se ponašala tako kako jeste. Bolje nisam umela u tom trenutku, jer da sam umela, uradila bih bolje, ali sad umem bolje. Sada hoću da vratim svoju moć u svoje ruke. Znači, dođete pred ogledalo, popravite krunu ako se malo nakrivila, nasmiješite se sebi i, znači, mrvicu po mrvicu vraćate svoje samopouzdanje koje ste ostavili, eto tako, u rukama nekom ko ne zna ni samog sebe da kontroliše, a pokušaje da kontroliše vas i vaše ponašanje. Kažite sebi, jeste, to je iskustvo, ja sam to tako htela, htela sam da vidim u koliku rupu mogu da upadnem i kako mogu da se izvučem iz toga. Tačka. I onda uradite sve što znate i sve što ne znate, tražite, pitajte, preispitujte samu sebe, preispitujte svoje misli, ali svaki put kad onako pomislite sa besom na njega, vratite loptu na svoj teren, preuzmite kontrolu nad vlastitim životom. Mislim da je to jedini način koji će vas sprečiti da ih pomoći vam, znate, da taj jad iščistite iz sebe i da, ne daj Bože, ponovo dođete u istu ili neku sličnu ili još goru situaciju. Svako dobro, hvala na slušanju, ljubi vas Sneža Lea.